Nedeljković ne došao. Hoćeš ti vidio Poroško? Hoćeš da idu sama i reći, ajde onda idemo kući. Ajde, idemo kući. Ko si ti? Ja sam Matija Željković. Kako se zoveš? Matija. Matija? Od kada si Matija? Od rođenja. Sigurno. Koliko imaš godina? 7. Prvi razred. Prvak prvog razreda. Da. Koja škola? Miloš Crnjanski. Molim? Miloš Crnjanski. Ko je te Miloš Crnjanski? Ona je tamo na zadnjem brdu. Možeš da imitiraš neko? Umeš, baci. Baci, nema veze, da mi sad ovde nije kuća. Slobodno, baci. Baci i imitiraj. Super, ajde. Imitiraj neko. Evo, stani tamo. Izvoli. Šta si to bacio na pod? Podigni to, brzo! Brzo! Gluperdo! Brzo to podigni, gluperdo jedno. Brzo! Šta imaš usta? Ništa. Dini. A gde si ti zub? Pa izubio sam. Imaš da pevaš? Ne. Ajde, ajde. Evo ga sam se. Pa što si došao ti, izvini? Da se sećaš ili da mi pevaš? Što si došao? Da ti pevam. Pa pevaj onda da volim. Nemoj da se stidiš. Dah na staklu, kao magla, vrhom prsta pesma draga i na kraju slova tvoga imena. Srce kuca, tika taka, ulica je puna mraka, ja bi noće samo tebe ljubila. Znam, nema nada, znam. Dosta, staj drugo, da je sam peš. Pošću sve, kolačiće, tebi u inat, postaću debela sve. Devojke, neće biti slatke kao ja, neće biti slatke kao ja. Danje. Ti se ljubiš, ne tako dobro, nešto mi imaš pojma, koliko mi znaš mi imaš pojma. Kako mi ne zostaješ u mojoj glavi, sve posjećam na tebe, nemam prava, da ti zadržim u sebe, nemam prava, da te zadržim. Super, pa šta će ti te platforme? To se meni sviđa. Pa da nije ružno, bre, to gledaj kako je ko potkovane izaći. Da to se nosi, da ne razumete. Kako, šta si radila? Da se nosi. Pa znam da se nosi, nego je ružno, grubo, nije ženstveno. Ali je to udobno. Udobno? Da. Što ti ideš ovdje? Pa, zato što sam navikla i još uvek nisam naučila mnogo. Mislim, nisam naučila njemački. Pa to ti pričam, znači glup si. Koliko si glup? Malo. Malo, to je dovoljno. Nije loše. Čorki, aj ti. Čorki. Kaži, kako se zoveš? Nemoj mi stojiš ko vojnik. Čorki. Čorki. Pa kako? Brišeš nekad naučar u životu? Brišem. Kako? Stabre, ko pa... Pa suljem si mazo. Krompir pire imaš tu, stvarno. A? Je se smeju u kući? Samo se smeju. Niko ne zna uopšte da se dere. Samo kad su u pitanju neka loša situacija, samo se deru i brišu. Uopšte ne bi. Ne bi. Da, to je dobro. To je dobro kad ne bi. A brište, jel? A koje su to loše situacije, ne razumem? Pa ima mlađeg brata. Da, on je loša situacija. Mlađi brat je loša situacija. Ameriku ne voliš? Ne. I ja ne volim Ameriku. Ne volim Ameriku zato što će nas bombarditi. Ne volim Ameriku, ne volim Ameriku. Pa šta je smešno, ne razumijem. Odlično čovjek govori.
Upravo si mladiću 100%. I ne voliš ni što si rođen tamo. Da. A da vam, si ljut na njih, šta? Pa dobro. Otkud znaš da će nas bombardovati? Zato što sam dobio pismo da bežim. Dobio sam pismo da me iđe ambasade. Da ideš, da bežiš. Da. Iz rođene zemlje? Da. Ne, da bežim iz Jugoslavije. Pa je li ovo tvoja zemlja? Da. Pa znači rođena zemlja? Nisam se ovde rodio. Aha, nisi se rodio, da. A dobro, ali ovo je, gde živiš ti? Da. Ovde? U Beogradu. I gde hoćeš da živiš? U Beogradu. I što oni kažu, beži? Ne, dali su mi pismo, američka ambasada je dala svim Amerikancima pismo da se... Čekaj, šta si, bre, ti? Si ti Amerikanci ili Srbin? Šta si ti? Srbin. Ali, pošto sam se tamo rodio, onda znači da sam... Pola-pola. Pa jesi pola-pola ili nisi? Pola-pola. Priznaješ da si Amerikanac? I Amerikanac i Srbin. Pa znači, onda ja tebe treba da mrzim. Pola. Devojke, ustaće. Obavezno suknje. Sveska i olovka. Čiste kose. U 5 sati u utorak. Je u redu? Da. Nema nekom da vidim te nacrtane nokte i te gluposti. Ima vremena, šminkat ćemo se, naučit ćemo, to ima vremena. Ti isto da mi dođeš sa čistim rukama. Olovke, sveske, čisti i u 5 sati ispred Radio Beograda, to je... Znate gde je ona zgrada na ulici? Odlično. Vi u 5, u pola 7 je kraj. Šta treba poneseš? Olovke, sveske. I kako da budeš obučena? Kao devojčica, suknja obavezno. Dobro, na audiciji ja imam vrlo malo vremena. Ja moram te ljude da s vremena na vreme isprovociram, zato što mi je jako važno reakcija. Iz te reakcije se može mnogo što šta izvući. Mnogo ima ljudi koji dođu, veliki, ja sam to naravno radim, i malo vremena ne smem da pogrešim. Poneki put su te provokacije malo i ozbiljnije, jel tako, negde se vidi sve jasno, pa ne mora. Ali svaki čovjek koji dođe, ja se radujem zato što... Znači, to je... Čak i da je nagovoren. Da ga je nagovorilo, nije važno ko, ali to je divno kad dođe na ovakvu audiciju. Imaš dušu? Gde ti je duša? Gde je unutra? U meni. Sigurno? Imaš ti dušu? Gde je tebi duša? A tebi gde je duša? Ko priča te gluposti? Imaš ti dušu sebi? Da. Gde? U telu. Gde ti tu u telu? Malo prst, gde? Ne, ovdje u telu. I po duši je takav čovjek. Kako je duša, takav je čovjek. Gde je tebi duša? U telu. U telu? Da. Jesi sigurna? Sigurna sam. Ja ne znam, ljudi, stvarno ova mi kaže ovde mi je duša, ova kaže ovde. Gde je tebi duša? Meni je duša po celom telu. Tebi je po celom telu? Da. Ne. Znači, ne može da se pipne uopšte. Pa kako znamo da je imam? Da. Jer ima čovjeka koji nema dušu? Ne. Svi ljudi imaju dušu? Da. Dobro da vas pita nešto, joj boli duša? Ja mislim da duša boli kad se izgubi ljubav. Naprimjer, dvoje se zaljube i onda... E, to sam ja. Tebi se to desilo? Da. Dobro. Gledajte, malo ste mi sumnjivi. Te ima duše, ne može da se pipne, a u telu... Ne može telo se pipne? Može. Pa kako onda ne može duša? Zato
zato što... Ili vi mene lažete da ima duše? Ne, ne. Ne lažete? Ne, pa kao Bog. Šta? Kao Bog. Duša je kao Bog? Pa mislim, nevidljiva je kao Bog. A duša može da boli? Može. Može. A Bog? Može da te kazi. Da. Ne može da boli Bog. Sa dušom ne može čovjek da se igra, tako si rekla. Sa njom ne može. Šta ti misliš? Pa da, ne može isto kao. Ne može? Što? Pa... Duša je u stvari... Malo pre ste rekli da je duša zaboli kada ode ljubav, kad nestane ljubav, je tako? Je li može da peva duša? Ja sam tako čuo, kaže, peva iz duše. To znači da on peva iz srca, da on to voli da peva i da to hoće. Pa šta je onda duša? Ako može da se peva iz duše, ako duša boli... Čovjek život. Čovjekov život. Duša je čovjekov život? Pa da. Vidao sam, ljudi, srce je običan mišić. Da. On nije baš običan. Jeste časna reč? Jeste. Da. Lako radi. Pa radi, ali puno radi. Pa dobro, radi, pa ne vjerujem ja da je duša u srcu. Pa ne, na jedno mesto, što mislim se zove... Ali koje mesto? Mislim se zove duša. Ne znam. Dušni? Duša. Tako sam čula. Ne. To ti je onaj... Misliš da nije? Nije. Nije. Duša, ne znam. Naravno da se vodila neka statistika. Mnogo je ljudi prošlo kroz taj dramski studio, preko 2000. Osim tim ljudima je ostavljen neki trag, a statistika govori, naravno ono uvek, ali govori da je samo 50-ak ljudi nije završilo fakultet. Svi ovi ljudi su znači završili fakultet. Oko sto i nešto ljudi je na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu ili Novom Sadu, dramaturgija, režija, gluma. Ovi drugi su na nekim drugim fakultetima, drugim zanimanjem. Poneki put ih vidim u pozorištu, na ulici, u bolnici ili... Tako, na nekim raznim mestima i naravno da se onda prepozna čovek koji je bio u grupi. Stvarno je različito. Ti? Ja nisam učio na pamet, pokušao sam, ali nisam uspio. Nisam te razume? Pokušao sam da naučim na pamet pesmu, ali nisam uspio. Jesi glup? Šta? Pa ne, nego puno sam... Nisam naučio na pamet. Šta ti bi zadatak si? Da naučim na pamet. A što nisi naučio? Nisam mogao. Što? Boli? Ne. Nego? Dugačka. Što si našao kraću? Ti si lenčuga, znači, mladić? Nisam učio se. Kad si učio? Gde si učio? Pa učio sam. Gde? Juče, u kući i... A šta si radio preko raspusta? Pa nije bio tada domać. Pa jeste. A sam zaboravio. Jel bio ili jeste? Jeste. Jeste bio, jel? Da. Sigurno? Da. I? I zaboravio sam. Kako si zaboravio? Zaboravio. Pa šta si radio ti? Šta, o čemu ti misliš nego zadatak? Ozbiljno te pitam, Borečiću. Jednu običnu, bednu pesmu nisi naučio. Si kopao, šta si radio? Pa igrao sam se, zaboravio sam je domaći. Igrao si se? Da. Pa je to bio zadatak? Ne. Si ljut nešto? Ne. Nego? Kad ćeš da naučiš? Pokušat ću sutra. Nema da pokušaš, nego kada ćeš da naučiš?
za dva dana dan, da čujem. Pa za dva dana. Dobro, za dva dana. Nemoj da ne bude drugače. Da, pokušat ću neku kraću da nađem. Koliko kraću? 100 grama. Koliko kraću? Pa ne znam, možda naći ću. Da, nađeš. Ti? Ja nisam mogao da uradim, zašto sam bio... Nemoj da se maziš, sina. A što? Pa bio sam u Grču. Pa kako ne zima gde si bio? Tamo si na Lutoj pesmi. Pa ne, nisam ponao sve. A što nisi ponao, sina? Nisam mislio. Nisi mislio o tom? Jel te teram ja da dolaziš ti ovdje? Ne. A što dolaziš? Pa da bi naučio. Pa kako kad ništa ne učiš? Kad ćeš da naučiš pesmu, mladić? Ne znam. Kako ne znaš? Za nekoliko. Koliko je to nekoliko dana? 3-4. 3 ili 4? 3. 3? Koju pesmu? Ne znam. Jel ima neko da mu da knjigu? Predlog? Dobro, posle časa. Lena čuva jedan. Koji si ti razred? Drugi. Drugi razred? Kako ti nije sramota, bre, mladić? Ja. Ti se naučio? Da. Ti će? Da. Da čujem koji? Nisam došla kad ste rekli da treba da se nauči. Poslednji časa nisi bila. Da. Znači je to problem. Ko je u ovoj grupi, ja ili ti? Ja. I ja sam. A ko je još u grupi? Svi mi. Što njih nisi pitala šta imaš za domaću? Pa čuš ćera šta ti pita? Nisam imala tebe. Čiji nisam? Pa, imala si moj. Od neko pa... Mija, što se baviš lažima? Imala sam njen, ali nisam mogla da ga nađem. Kako nisam? Neko ti zabranio što? Ne, možda mama kad je čistila kuću pa... Bacila taj telefon? Da. Da, došli, dešava se. Čero, mrsno mi je. Ti? Da. Da čujem. Odavde? Tu, odavde, ajde. Ženitba vrapca po Dunavcu. Ajde, pričaš gluposti. Tako ide. To je ti lirska pesma. Jeste ti naučili? Jeste naučili ili nisi? Dva dela. Kako dva dela? Pa dva dela, ima 4 dela, ja sam naučio samo 2. Što? Nisam mogao da... mogu sam da stignem, ali... Nego? Bio sam kod babe, pa sam se igrao, pa sam zaboravio. I onda sam se setio da trebam i onda sam sve na brzaka počeo da učim u ponedeljak. Kako brzaka, izvini? Šta ti znači ta reč? Koja? Ta brzaka. Brzo sam sve to treba da uradim, jer sam zaboravio još u januaru i onda sam brzo uradio, naučio ulogu kapetan John Pipofox i onda sam stigao 2 dela. Kakve veze ima kapetan John Pipofox sa pesmom? Ne znam. Ne znaš? Koje 2 dela sam učio? Prva 2 ili druga 2? Prva 2. Po redu si krenuo? Da. Nije te sramota? Jeste. Koliko? Puno. Mnogo, a? Siguran si? Da.
mnogo si veliki polirant. Zbog čega li niste nučili? Ja sam zaboravio. Ti? Bio sam ukad. Opet tog bio sam. Molim? Ja nisam imao kad. More, moraš numivanje. Gluper do jedna, nisi imao kad. Nije imao kada naoče. A ti isto nisi imao kada, nije? Ne. Nego zaboravio. Ja sam imao kada, ali sam zaboravio. Pa šta imaš u glavi? Mozak. Mozak? Mozak. Jao, kako me ti, čoveče moj, debeli, zabrinjavaš. Nisi, kako se zove, nisi slabio? Nisi. Znači, malo pre si mi lagao. Nisam ne oslabio 2 kilograma, to nije ništa. A nije ništa, sigurno da nije ništa. Da, tu debljinu nije ništa, da. Tačno. A zdravo si, jesi? Mama, sad počela nam i ne daje večer. U kilma? Pa čašu mleka. Čašu mleka, pa na spavanje. Da. Se budio noću da jedeš? Ne. Moj tata da. A otkud ti znaš da on ustaje noću da jede? Tamo što stalno mi mama kaže. On ujutru dođe u 9, moj tata. Pa ide na posao, pa uvečer uče u 6, pa večera u 9, 10 sati, pa opet kad je gledan... Noć. Pa jeste se suberali noć? Nisi ti noć izlazi? Ne. Pa kako znaš da je ustaje? Pa mama mi je rekla. A majka, ali i mama ustaje noć? Ne, ona ne mu sprema. Noć? Da. U stvari, u toj kući samo tebi zakidaju noć na hrani. Da. I moj sestri. Mladiću, molim te da ne jedeš noć. Ja ne jedem noć. Nego? Nego jedem doručak i ručka. I ukinuta večer? Dobro. Jede neku noć još? Ja, ovo, Juli, ja. Ja, ne, ne. Sigurno? Najsigurno. Bolje priznaj. Najsigurno, ne jedem noć. Jesu te hvatali u frižideru, nije? Ne, nisam. Nemoj jutro slučajno da budeš prasan. Kada se neko ugoji, kažete stopalo ti je debelo ko slonovo uvo ili već ne znam šta sve ne. Kada neko nosi naočare, kažete ćoro. I u tom trenutku zaista, opet kažem, nije vam ga žao. Ne, pa dobro, to ćorke i tako dalje. Pa to je, ne žive ta deca, ne znam, samo sa roditeljima. Ja mislim čak i poneki duhoviti roditelj bi to isto uradio. Znači, oni su i u školi i sa drugom decom, pa vi mislite da njih deca štede? Ne. Ćorke je ćorke, klempa je klempa, pa nisam ni ja bio pošteđen toga. Nije to problem. Problem je što to, mi u odrastanju zaboravljamo jednu stvar. U osnovnoj školi se tačno zna ko je ko. I niko se ne ljuti. Kad glupaku kažete da je glupak, on se ne ljuti. Kad kažete štreberu da je štreber ili, ne znam, kukavici, svi na to pristaju, zato što znaju da je to tako. Kako rastu, oni uče negde vrlo brzo da mogu da se, jer tako, od toga brane na jedan drugi način. Da više, ne znam, i u osnovnoj školi to priznaju, i gimnaziji, već na fakultetu kad nekom kažete da je klempav, on ima pravo se naljuti. Više ne možete to da mu govorite. A dok su ljudi pojednostavljenih odnosa čisti, ali zaista čisti, i u duši čisti, onda oni to ne prihvataju kao vređanje. To je deo njihove ličnosti. Ja mislim da je i to važno s te druge strane, tako ćemo najlakše razbiti kompleks, prihvatiti sebe onakvog kakav jesi. To je veliko umeće, velika stvar. To mnogi odrasli ljudi nisu uradili. To je problem sa ženom koja to ne radi ili ne ume da uradi do 35. godine. A kad to uradi, onda postane moćna. Kada shvati da
duh i telo mogu da se spoje i da prihvati sebe onako kako jeste. A zašto to ne bi uradio mali čovjek? Kad to uradi u malim godinama, onda je on moćan. Portal, porodični magazin za samo 25 dinara na 114 strana. Norvežanka među Jugoslovenkama, modni trend iz Rima, krzno, uzvišena inspiracija. Uređenje stana, detalj po detalj, prijatno i lepo. Vezeni i kukičani prekrivači, riblji specijaliteti, od predjela do neobičnih salata. Virusne infekcije, kako ubiti viruse. O ljubavnoj vezi između Marilyn Monroe i Yves Montana, o veštini zavođenja, o tome šta vam predviđaju zvezde. Za samo 25 dinara, portal za porodicu najjeftiniji i najmoderniji magazin. To što se školjka brani, jel tako, ili nešto boli, pa pokuša da to za taj bol spase, ne, pa ga uveća u stvari, ili uvećava stalno to zrno peska do bisera, tako i ovi ljudi moraju da se brane. Pa i od mene se brane, ima i toga. Ako na to mislite da je to neki kontinuirani taj odnos kroz, ne znam, ono što se, što u prividu zvuči kao vređanje, a sigurno nije vređanje, možda ja ne umem tačno i mislim da i nije potrebno da se tačno i precizno objasni šta to znači. A kako im vi pomognete da ne postanu nadmeni zbog svega toga kada osete to svoje idealno ja? Znate, sujeta je do izvesne mere nešto što se mora poštovati, svi su oni različiti, različite ličnosti, različito mogu, ali do, znate, preko neke mere ta sujeta je nešto što je kočnica, što je prepreka za mnoge, mnoge, mnoge stvari u životu. To se onda mora skratiti. To boli, mnogi će i otići zbog toga. To ali imate nameru da pravite čistku inače, uskoro, je li tako? Pa da, pa to je po prirodi stvari nešto što je živ organizam. Znači, oni koji su primljeni ne mora da znači da će ostati kod vas? Ne. Ostaju oni koji će poštovati i ove druge stvari. Kako vam ih nije žao? Pa mislim da se ne može na tom emotivnom planu sve rešavati. Tu ima divnih mladića i devojaka. Ja sam dužan odgovor za ono malo pređašnje pitanje. Ne moraju svi da postanu glumci. Mnogi ljudi će postati tu u nekim okvirima, jel tako, zanimanja koje dodiruju kulturu, ali će sigurno studirati. Sigurno će biti ljudi koji će biti prava pozorišna publika. Ima puno ljudi koji su bili u grupi, a nisu glumci. Ne zato što nisu bili dovoljno dobri, nego zato što to prosto nisu želeli da budu. Ima puno ljudi koji su bili u grupi, a sad su reditelji ili montažeri, ili ljudi koji su otišli na svetsku književnost, pa na medicinu, pa na neke razne druge fakultete. Tako da ja mislim da to što je to...
dečiji omladinski dramski studio RTB-a bio, i još uvek postoji naravno, to nisu ljudi koji su tako kao mali, sad hajde od njih da napravimo glumce. Ne, mi smo svi glumili, učestvovali u raznim emisijama, snimali razne stvari, ali neko je to doživo kao prosto jednu fazu ili jednu igru u svom životu, a neko je to doživo kao nešto što je zapravo njegov život. Bojana je potpuno u pravu, mada mislim da je on vrlo onako pametno se bavio zapravo najosnovnijom stvari kada je u pitanju posao glumca, a to je oslobađanje. Zato on jeste sve radio što je radio i Bojana je u pravu, bavio se prosto nekim drugim temama, ali nas je oslobađao, čega naravno mi tada nismo bili svesni. I pričali smo o crkvi, i pričali smo o religiji, pričali smo o nekim raznim stvarima, ali ne nikada konkretno o glumi. Od trenutka kad izađete u svet, ne postoji svet radi vas. Nemojte tako da okrećete stvari. Pokušajte da taj svet shvatite. Sve što je oko vas dokapivate. To je pitanje te koncentracije, pitanje špica. Da gledate, pogledajte ljude ispred vas koji odlaze od vas i idete iza njih. Verujte mi da ako budete tačni i precizni u posmatranju, vidjet ćete da pokret te žene, koji nije važno, nosi dva cegara ili ne nosi, tašno ili... Ako je tačno posmatrate određeno vreme, vidjet ćete da možete sve o njoj da otkrijete. Ona će vam tačno reći u hodu da li je zadovoljna, da li je nezadovoljna, da li žuri ili ne žuri, da li je besna, da li je umorna, da li je bolesna. Hiljadu stvari se otkrije gledajući samo leđa jednog čoveka. Ti voliš nju, a tebe ja, a da li to ona zna, me i te zna, nek mi te da, jer znači sam. Dobro, ajde, ajde. Da li si dovoljno jak da budaš mi sve, da li si dovoljno kraj, zadatak nije lak, dobro zamisli se, da li si dovoljno, pokaži mi, dedu nam ljubi nebo, o zašto smo opet toliko daleko, pokaži. Žene vole dijamante, to si najbolji, drugovi devojke vole dijamante, samo soli. Ajde sledeću narodnjaku švajnu. Ajde sad kiša sam se sklonila, na vrata ti pozvonila, taman da kažem volim te, a ti me nikoga tražite. O, kako je to moguće? Ljubili se do prekuće. Može neka druga pesma? Može, normalno, samo tebe. Zovem se Jelena, Jelena, pa to je to. Zar mi se ne sjećaš imena? Jelena, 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 zar nemaš ni malo vremena? Zovem se Jelena, Jelena, zar mi se ne sjećaš imena? Jelena, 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 zar nemaš ni malo vremena? Nije da nisi le, nije da nisi ja, a svako ima svoja tradicija. Kada je ovo pevanje u pitanju, pa imitiranje ovih pevačica narodnih, zašto to insistirate na tome? Zašto te pevaljke? Zašto da se to na neki način izvrgne ruglu ili šta? Ne, ima dve stvari. Prvo, jedan od osnovnih stvari kad je u pitanju glumačko umeće, ono je zasnovano na imitaciji ili jednim delom, je li tako? Ovi svi mali ljudi su u tom imitativnom periodu njihovog rasta zaista majstori za to. Ali tu se lako uoči da li neko ima i odnos prema onome ili onom čoveku koga imitira. I zanimljivo je lepo kad se otkrije da neki mali čovek imitira određenu pevačicu, ali sa odnosom. On tačno pokazuje, vrlo tačno to uradi. Kritički odnos, mislite. Tako je, on ima, približi se i glasom, i pokretom, i vi steknete utisak, pogodite koja je osoba u pitanju,
ali istovremeno i vidite šta taj mali čovjek misli o tome. I to je slatko. To je slatko i onda se obradujem se, jer to je misleći čovjek. Taj čovjek zaista ima kritički stav prema tome. Pa sa ove distance je i lepo i lako razmišljati o nečemu što je prošlo. Mnogo je zanimljivije bilo to doživljavati, to živeti. Ali kad već moramo da razmišljamo kako je bilo, onda ostaje dobro osjećanje da se iz svega toga izvuklo dovoljno dobrog za život. Šta sam ja izvukla? Izvukla sam malo svog samopouzdanja na površinu. Možda zvuči apsurdno baviti se poslom kojim se ja bavim i nemati samopouzdanja, ali ja uglavnom imam malo samopouzdanja. U tim godinama, bilo je to mojih 15-16 godina, bilo ga je još manje. Uvek te pritisne tamo gde si najslabiji, a kad si lenja, ako si lenja, ako si razmažen i tako dalje, on to ume da prepozna. I najgore kad ti kaže mladiću, pa onda ne znam šta dalje, recimo, ošišaj se, kako to izgledaš. Ali stvarno kaže pravu stvar, to tad nije izgledalo, zato što je to tad pogađalo nas. Mislim, negde te pogodi. Ali ja sad kad gledam tu decu, vidim da im on u stvari kaže pravu stvar. I da to ostane u njima i oni to kasnije prepoznaju u životu. Kasnije to ipak se obistini i poslušaju. Ja vidim, primjer, neko dete koje dođe, pa kad mu kaže nešto, kad on to uradi, da se stvarno veliki plus desi kod tog deteta. Jako sam mu zahvalna što je umeo da shvati moju osetljivost u prvom trenutku i što nije gazio po njoj. Pustio je dovoljno dugo da se oslobodim, da se otvorim, a onda smo krenuli sa nečim što može da bude upoznavanje sa životom. Naučio me pre svega da apsolutno nisam ništa bitno i posebno, jer eto tako kao dete koje je od četvrte godine bilo na televiziji, imala sam i u osnovnoj školi neki poseban tretman, nisam ga zloupotrebljavala, ali nekako sam bila drugačija od druge dece, nečim sam se bavila. Magična kutija od uvek bila magična. Mika me je postrojio i apsolutno stavio na svoje mesto. Shvatila sam da sam potpuno nebitna i da apsolutno svi ti spoljni efekti i neke stvari koje jesu na prvi pogled zanimljive nisu bitne za život. Mislim da sam kod Miki u grupi naučila da govorim. Sad, s ove distance, meni je to dragoceno iskustvo. Mislim da me je to promenilo i usmerilo na jednu pravu stranu, bar za mene, u mom životu. Šta znam, tero me Mika da čitam. To je bilo grozno. tero nas je sve da... Ta disciplina se zove rad na sebi, da radiš na sebi. To je isto bilo strašno meni nejasno i nekako užasno teško da doprem do toga, ali mislim da je to stvarno dragoceno da se čovek u tim godinama, da se on okrene ka sebi, da razume tu situaciju, da radi na sebi i da u sebe ulaži, da je to stvarno jedino pravilno i dobro što možeš. Kod mene u porodici postoji ovaj šala već na račun Mike i mog postojanja u Mikinoj grupi, a to je da je Mika je čovek. To je otprilike bila moja rečenica, Mika je treći roditelj. Da bi iz te šale sve preraslo u moje definitivno prihvatanje Mike kao onako čoveka koji je jako uticao na to ko ću i šta ću ja biti u životu. Ono što je vrlo važno, to je da, mislim, što bih voljela da kažem, a možda to može biti dobra poruka nekim mladim roditeljima sada, roditeljima čija deca dolaze kod Mike ili bi voljela da dođu, a to je da koliko god naši roditelji, a ja sam imala sreće da sam rasla u sretnom domu, koliko god, kakvu god želju imaju i koliko god pažnja nam poklanjaju, postoje neki segmenti u našim mozgićima koji nisu pokriveni. Ali je ovo neka druga vrsta odnosa. Ovde znaš da nećeš uvek biti mažen i pažen, da neće sve biti tolerisano. Nešto će mnogo više biti napadano od onoga što zaslužuje. Ali to neki odnos koji prija. Mi svi volimo da nas neko gazi. Mi smo svi negde mazohisti u tim odnosima. U tome je ceo zaplet. Što bilo je obaveza da se pročita 5 knjiga, 10 knjiga, sad ko je koliko uspevao. U principu ja sam na muku pročitao prvih 5, pa na muku drugih 5, ali posle izvesnog vremena kad sam pročitao jedno par knjiga koje smo tu u grupi kao preporučili jedni drugima, onda sam i zavoleo knjige i čitanje. Svi mi volimo neki ljudi koji nas pljuju. Kaže, kako danas izgledam? Kaže, izgledaš odvratno, ugojio se, odvratne su ti cipele, prljave su, šta se s kosom uradio? Mi kažemo, vidiš, čovjek ima stav.
A u pravu je, stvarno mi nisu danas cipele i ja danas nisam spavao. I odmah nalazimo opravdanja, njega opravdavajući i napadajući odmah sebe. I valjda je to ono što pali, ne znam. Bila sam stiljiva i ostala sam stiljiva, mislim da se vidi. Seća se kad sam došla u grupu, to je bilo negde na početku i tu je bila jedna devojka, mislim da se zvala Kristina, ali nisam baš najsigurnija, i ona je došla nešto kasnije, nešto došla malo posle meni. Meni je to bilo super, zato što je konačno tu neko novi, koga će sad Mika malo više da maltretira nego mene. I onako jeste bilo malo sebično šta da radim. I znam da je Mika pitao Kristinu otprilike da li njoj smetaju njeni zubi kad se ona ljubi. Mi smo tad imali možda 15 godina i ja sam bila frapirana i zahvalna ne znam čemu, što Mika je to mene nije pitao, pošto sam ja imala ubedljivo najveće zube, mislim, kakva crna Kristina, žena ni kriva ni dužna. E, to je bilo možda meni, ne znam, možda gore od umivanja, ali u principu, kao eto, skrenuo mi je pažnju, a opet me čovek nije pitao. Znači, verovatno je znao, on je osetio. Ako bi mene pitao, bez obzira što sam bila tako, eto, očigledno zubata, a Kristina je bila malo manje očigledno zubata, ipak Mika zna koga treba šta da pita i mislim, ljudi treba da mu veruju. Mislim, svi bi voleli da smo malo lepši, malo bolji, malo pametniji, malo načitaniji ili bilo šta. A on je meni ubadao me u tačke koje mene bole. I samim tim mene pomera. Mene je on zvao noske, ne znam, na primjer, od moje 16. godine. I nije ti se smetao? Pa nije, zato što moj otac ima veliki nos, ja imam veliki nos i lakše mi je da ja to shvatim tada nego u 35. i da mi žena kaže ti nosa ti, kao pa da mi otkrije to. Mira Joković takođe, Mirjana Joković, bila je član ove grupe, ona je otišla u Ameriku. Da li ste vi takvu prognozu imali? Da će postati tako sjajna glumica? U Mire je, kao mali čovek, bila Anđa. Znači, ona je imala tu dvostrukost. Obećavala je da će biti žena koja ima tajnu. I kao glumec. Imala je apsolutnu ličnost koja može to da podrži, taj raskošni talenat. Mira je sa lakoćom ovde se bavila glumom i pre akademije. Otišla u Ameriku. Sad ima jednu predstavu na Broadwayu. Živi neki svoj čudan život, s vremena na vreme dođe, odigra nešto i zadržala je tu tajnu. Jeste u kontaktu sa njom? Čujemo se s vremena na vreme, međutim, iznenadio sam se kad sam na audiciji u jednoj devojčici. Potpuno Mira je bila plava. Znači, potpuno suprotno prepoznao Mirjanu. I stvarno se ta devojka zove Joković, ali Jelena, ne Mirjana, nekako zazvučila je u glasu, u nekom pokretu da je to Mira Joković. I onda se ispostavi da je sestra. Ja sam uglavnom dobro prolazila, ali je bilo i perioda kad sam vrlo plakala. U vreme kada sam verovala da ću postati glumica, kada smo se spremali za prijemni na akademiji, ja se sećam da sam više plakala nego govorila. Ali je sve to bilo vrlo dobro. Prvo zato što sam shvatila, sticajem okolnosti, da je možda bolje da budem u polju gde mogu da se borim za svoje znanje i osjećanje, a drugo što sam zgazila jedan deo svoje sujete. Onaj deo koji bi mi verovatno danas mnogo smetao. Naravno, delić sujete postoji i danas u svima nama, ali taman onoliko koliko mi ne smeta da shvatim odnose u svetu. Znam da je bilo dosta otpora kasnijih generacija. Međutim, sve to izgleda drugačije kada to živiš. Mi smo to odživeli i sad kad razmišljam o tome kakve će generacije doći i kad konačno i sama treba da budem neko ko će imati neke generacije, možda će zvučati prejako, ali ja Miku poželim da doživim kao obdanište za svoje dete. Kao nekoga ko će mi biti velika pomoć pri vaspitanju. Jer znam da niko od nas koji je izašao i pored toga što je bivao i gluperda i išao na umivanje, ja sam gazila metalne pepeljare po Radio Beogradu, to verovatno niko drugi nije radio, da bih oslobodila svoju urođenu krutost i formalizam. Ali znam da smo svi postali ljudi koji se dobro snalaze u vrlo različitim profesijama i mislim da je to vrednost koja kada se stavi na neke terazije uvek pretegne nad sitnim povređivanjima koja postoje. Mislim, svi smo mi bili
male duše koje pate od toga kad im neko kaže da si ovo ili ono. Međutim, prevagne ono dobro. Isto sam mnogo plakala i mnogo patila i sad sam malo pre rekla da nisam čak jednu godinu i po dana dolazila u grupu i razgovarala sa njim. Ali sve je to bio neki moj razvojni put i neki naš razvojni put, moj Mikini i nas iz grupe. Bez obzira na sva ta umivanja, po neku grubu reč, vojničku disciplinu za nas, krhku i nežnu decu, tek, molim? Nasmela sam se na to krhku i nežnu, kao da smo bile barabe, mislim, stvarno. Ja nisam bila baraba, ja sam bila mnogo fina i poslušna, sam nosila suknju, jedina se ja nisam bunila. Nosila sam suknju, uredno, evo nosim i sad, kao što vidite. Šta znači kad kažete ćero? Ćero je jedna distanca pozajemljena od moje babe reč, starinska je, malo je arhaična. Ona je svojim unucima govorila ćero sa tačnim podtekstom da je i opomena, ali istovremeno i blizina, bliskost, a i blizina neke opomene koja može iza toga ćero da bude i nešto opasnije i ozbiljnije. Tako da, istu stvar sam, naravno, sve devojke u tom periodu su jako je važno i bitno da se što pre feminizuju na pravi način. Zato su te suknje. Zato je i taj neki odnos prema i telu i dečacima. I ne možete nikog koji u farmerkama po ceo dan, jer tako, naterati da ima sklad, mek pokret. Može, suknja može. Ali farmerke, patike ne mogu. Čini mi se da Mika ni tada kada... Možda sad, verovatno da sad jeste svestan onoga šta čini i kako čini. Iako verovatno kao roditelj svima nama nije bio tog trenutka verovatno svestan šta će biti rezultat. Možda sad jeste, sad kad nas vidi. Sad kada shvati ko smo, šta smo, da li imamo decu, imamo decu, nemamo decu, gde smo u poslu i tako. Pretpostavljam da je zadovoljan. Kogod od nas se odlučio da konkuriše na akademiji, bilo je pitanje zašto, ćer? Pa zbog čega? Zašto? Ja kažem, ali ja hoću, ja bih volela. Dobro, ćao, idi kući i sad tako prođe dva dana i ja opet dođem i ja opet kažem da bi ja strašno volela da se spremam za prijemni ispit, ali zašto? I ode. I sad kao potpuno te tako ostavi čovjek nedorečeno, ne znaš šta misli. Onda misliš, jao, ne, znači nisam talentovana, nemam dara, ne treba to da radim i tako dalje. I mnogi su odustajali na tom njegovom drugom zašto. Mnogi su odustajali, ali ako neko odustane na drugom zašto, znači da istinski ne treba ni da pokuša. Ne znam, sad to gledam tako. Ma bilo je svega. Dakle, on je veliku ulogu u mom životu igrao. Ono što je vrlo važno, čega se onako upečatljivo sećam, a to su oni segmenti o kojima sam govorila, često roditelji zaborave pa nekako prenebregnu činjenicu da mi vrlo brzo rastemo. I da dani prolaze i da će možda nešto zaboraviti, da nam objasne i onda se tu prave greške pa prođu ne znam koje godine. Mi kažemo da, to je možda zbog onog perioda kada mi je baš to nedostajalo. Mika nas je učio da ne lažemo. Vratit ću se na čuveno umivanje. Dakle, moja laž se završila tako što sam morala da se umivam 30 minuta i nisam mogla da dođem na čas glumački 30 minuta. Sam morala da sedim u nekom WC-u Radio Beograda i da ćutim ili u hodniku, jer sam 30 minuta kažnjena. Prvo je blago niščima duhom, njihovo je carstvo nebesko. Drugo je, ne ljutim se ja što ti mene lažeš, nego što misliš da ja tebi verujem. To je omiljeno bilo. To predumivanje. To je pravilo predumivanje. Kad izgovoriš, ne ljutim se ja što ti mene lažeš, nego što misliš da ja tebi verujem, znaš da ćeš da se umivaš minimum 15 minuta. To je to. Treće pravilo je bilo da u grupi nema zabavljanja ni zaljubljivanja, što se nije poštovalo, moram da kažem. Uglavnom.
Četvrto pravilo je bilo navijam za OFK Beograd. Pa sad vi vidite. Intimno sam navijala za Zvezdu, ali nikad to nisam smela da izgovorim. I peto pravilo grupe je bilo i ostalo, koliko ja znam, da u grupi važi samoupravljanje i da samo Mika upravlja. Nemoj krova, prošli put i prošli put. Ne, pusti, nećemo da radimo to. Trabunjala je neku, nešto što te jako povredi. Ali pazi, mora da bude konkretno. Ne mora da se kaže, jer sad ne znam kako će ti izvesti. A šta ja radim, to ću da se branim ili... I rekao sam ti situaciju, ti, vaš zadatak je da se ponašate u svoje ime u tvojoj zamišljene situacije. Ovo ti taš gluposti. Ajde, izvolite. Nema šta da se smišlja, počinje. Alo, narode, šta mislite, koliko ste vi glasni, ali vi čujete njih? Ne. Ne? Pa vaš osnovni zadatak je da ih čujete. Sve to može da se radi ili je prigušeno. Drugo, stojite ili se tako na žurku stojite. To je ta dupla koncentracija. Morate da im ostvarite prostor, alo! Prostor za njihovu igru. Umivanje je značilo kaznu. Kazna je bila normalna i pametna stvar sa ove sad distance. Tada je jako bolelo. Bolelo je jer ja ću 30 minuta izgubiti. Izgubit ću od tog druženja, izgubit ću od toga da ćemo prokomentarisati knjigu koju smo morali da pročitamo. Izgubit ću čas ako sam dobila keca na pismenom, izgubit ću čas ako sam potpuno besmisleno si dobila tu trojku. To je recimo znala da bude njegova rečenica. A sad zašto si dobila trojku, to mi objasni. Mislim, on je prosto imao jedan poseban osjećaj za sve nas. I umeo je svakom ponaosob da priđe. Bez obzira što često smo znali svi Miku da vidimo u jednom svetlu i u jednom raspoloženju, on je imao i pogled, i osjećaj, i možda ruku, i mislim svako od nas ga je imao na poseban način. Hoću da kažem da čini mi se da sad već s godinama shvatam šta znači dobar pedagog. To nije pedagog koga ćemo svi proslaviti jer je na isti način bio dobar prema svima nama. To je pedagog koji je za svakog ponaosob našao način da dođe do našeg mozga, do našeg srca i da dođe na naš diplomski i kaže, e, dobro, hvala Bogu, diplomirala sam, ja sam mislila ćeš ti biti zubarka. Ja sam na Dramskoj bila od svoje 8. do 18. godine i meni je bilo tamo lepo da se igram i sve to bilo dobro dok nije došlo neko vreme da se odlučim da li ću otići na glumu ili na neki drugi fakultet, nečim drugim da se bavim. I onda sam ja u stvari shvatila da ja ne želim time da se bavim. Mislim da je to bio lep period mog života, ali da želim totalno jednom drugom vrstom posla da se bavim u životu i tako sam otišla na medicinu i završila. Ali hoću da kažem da smo se mi u grupi jako dobro pazili. To je važna stvar. I mislim da se danas dobro pazimo. Čak i neki od nas koji se ne druže međusobno. Ne znam da li ću umeti to dobro da objasnim. To su krediti. Krediti, drugim rečima. Ne družiš se s nekim, ali znaš da je bio u grupi i daš mu kredit. Da, potpuno. Tačno. Hvala ti. To je to. Tako da, mislim da je to jedna od stvari koju nas je on naučio. A vezane, dakle, za prijateljstvo. I nekako se mi u grupi prepoznajemo. Neki stariji prepoznaju nekima. Pitam jednu klinku koju sam vidjela po pozorištu. Stvarno je mala, nema šanse da sam je ikad videla. Nije bila sa mnom u grupi. Gledaš ti kod Miki u grupu? Kaže, da, provalila sam je, tačno znam. Mislim, pa ne umem da objasnim. Ne umem da objasnim. Jednostavno, ne znam, nekako... Ima fin ten odumivanja. Razlog
zašto se mi između sebe prepoznajemo i vrlo smo bliski bez obzira na to da li smo se videli juče ili se nismo videli 10 godina i što najčešće i nismo ni u telefonskoj vezi, jeste upravo u tome što smo verovatno zahvaljujući Miki svi izgradili neku sličnu filozofiju prema životu. Ne na silu, to uopšte nije na silu. Jednostavno shvatili smo to sa velikim razumevanjem. A to je rezultiralo time da niko od nas, ali to apsolutno odgovorno mogu da tvrdim, nije tamo gde se sada nalazi ušao na mala vrata. Mislim da smo svi mi zaista vredni ljudi, vredni radnici, potpuno stabilni ljudi i sigurna sam apsolutno u ovo što govorim. U nekoj svojoj 14. ili 15. godini ja sam, pošto nisam bila krštena, rešila da se krstim. I pitala sam Miku da li bi mi bio kum. I on je pristao, tako da je to jedna velika, velika sreća za mene što mi je kum čovek koji je, što me je krstio čovek koji je zapravo moj neki duhovni otac, je li tako? I jednostavno uopšte ne mislim da je Mikina strogost jedan bauk, kao što neki roditelji to mogu da shvate. Gledala sam ja u prošlu emisiju, vidim reakcijama da to su uglavnom ljudi koji nikada nisu imali sa tim kontakt. Kao što vidite, mi smo svi zdravi, pravi, radimo svoje poslove prilično uspešno, ne samo mi koji smo ovde, već i oni koji eto, danas nisu uspeli da dođu. I mislim da je to jedna velika škola, Mika mi je i dalje jako veliki autoritet, iako mi je sada drugar s kojim se družim. Vrlo mi je bitno njegovo mišljenje i mislim da je to ono najvažnije što je ostalo. Htela sam da kažem da stvarno ne postoji ništa o čemu s njim ne mogu da govorim. To je najvažnija stvar. Da sada postoji jedan čovek na ovoj planeti kome mogu bukvalno sve da kažem. Pazite, imate roditelje, imam divne roditelje. Ja stvarno sa mojim ocem i mojom majkom mogu da govorim o mnogo, mnogo čemu ili o skoro svemu. Ali o nekim stvarima prosto s roditeljima ne možete pričati. Što je normalno. Nema tu puno takvih stvari, ali dovoljno da ima jedna da bi rekli ne mogu sve reći mami ili tati. Ja sam udata i stvarno onako sa svojim mužem imam divan odnos. Super pričamo o svemu, ali opet postoje neke stvari koje ne možete reći ni mužu, ni najboljem prijatelju, ni prijateljici, ni detetu, ni da ne nabrajam dalje. U mom životu postoji Mika Aleksić, kome ja mogu da kažem bukvalno sve na ovom svetu. Dakle, sve najgore što sam uradila, sve najbolje što sam uradila, sve gadosti, sve divne stvari, sve ono što čini moj život. I sad, pošto je Bojana rekla ovde da su bile grupe A, B, C, D i E, pa bih ja predložila i zamolila Miku ako može da osnuje jednu nultu grupu i da primi one odrasle, one kojima nedostaje i one koji ne veruju u ono što on radi. I pomogao bi nam mnogo. Šta si pomaguješ? Jesi ti nešto radio? Jesam. Šta, ajde priča. Prenosili smo drvo za kamin. Jedno drvo? Ne, jedno, mnogo. Dva drve? Pa dva, tri. Dva, tri, tako. Pet, šest, da. Koliko može ponesti? Pa koliko si ti mogao? Dva, tri drve. I šta si još radio? Si radio neki muški poslove osim toga? To je muški pravi, jer ne. Ništa nema? Ne. Samo smo se spuštali. Gde si spuštao? Na Spasojevu livadi. Gde si se spuštao? Na Spasojevu livadi. A, u redu je. Tamo ima 60 cm snega. Gde? Ko Spasoje? Da. A ko je Spasoje? Pa jedan čovek tamo u dubu. Ne poznajem ga ja, ali samo idemo na njegovu livadu. To je taj Spasoje? Da. Nisi ga upoznao, a livadu jesi. Pa jeste li nije? Pa... Ajde, narod, ajde na lagane nogice pa kreći. Stara, gdje se?